Rasuo se u komade, Terza se raspakao dok se izvinjavao Mioniša, evo da li su mu oprostili. Ljubavni par Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša stajali su sve vrijeme đuskali i pevušili, a onda im je prišao Bora Terzić koji je rasplakao i počeo da im se izvinjava. Pričat ćemo napolju, ti ovdje nisi dobro, ti nisi normalan, rekla je Miona. Žao mi je samo zbog vas dvoje, teške reči, plakao je Terza. Preteške reči, ali vreme, brate, vreme, rekao je Ša. Podsećam, u emisiji Pitam za druga, Aleks Erski je javno iznao svoje mišljenje o aktuelnoj temi iz Bele kuće koja trenutno intrigira celokupan Balkan. Fokus njegovog izlaganja bio je na preljubi Borislav Terzića Terze i njegovom odnosu prema Milici Veličković, majici njegovog deteta. Erski je osudio Terzinu preljubu ističući da je sramotno što je Terza zaboravio svoje obećanje porodici te da je neverovatno da se javno pozdravlja sa Milicom dok istovremeno flertuje sa Sofijom Janićijević. Meni je sramota to sa Terzine strane jer je momak koji je se kleo u porodicu, čudno mi je ako je već odabrao da Milicu bude majka njegovog deteta, da je tako lako zaboravi, rekao je Aleksa. On ustane i pozdravlja Milicu dok se muva sa Sofijom, rekla je voditeljka. To je toliko besmisleno i glupo da se toliko pravi lud i pozdravlja verenicu dok flertuje sa Sofijom. Dno dna mi je to, nemam reći, mislim da je preterao ovaj put. Često sam prošle godine stajao na njegovu stranu, nisam se podnosio s Milicom, ali sada sam na njenoj strani, rekao je Aleksa. Kako komentarišeš to što Sofija kaže da nije znala za Milicu i Terzu? To je potpuno nemoguće, postoje društvene mreže i sve. To je ipak prva beba elite. Nju je verovatno privukla Terzina pažnja, a on nije ružan dečko. Mislim da je se sviđa, pa čak i da je zaljubljena, možda, rekla je Aleksa. On je sinoć pričao o njenim lošim delima u životu. Kako to komentarišeš? Upitala je voditeljka. Mislim da time pokušava da opere sebe. To što je Milica radila je sramota, ali to je bila pre njega, rekao je Aleksa. Da li ti se dopada to što je Sofija huškala da još više pljuje Milicu? Upitala je voditeljka. To je po mom mišljenju loš potez, rekao je Aleksa.